Post treba da traje i kad prođe određeno vreme posta. Skinuli smo breme posta, ali ne odbacujemo plodove posta. Prošao je napor podviga, ali ne treba da prođe usrđe prema dobrim delima. Prošao je post, ali neka ostane pobožnost. Ili bolje reći, nije ni post prošao. Prošao je post telesni, ali nije prošao post duhovni. Ovaj drugi, duhovni, bolji je od onog prvog telesnog. I ona je ustanovljen radi ovoga. Kao što sam vam onda, kada ste postili, govorio da čovjek posteći može da ne posti, tako vam i sada govorim da ne posteći čovjek može da posti. Možda će ove reči ličiti na zagonetku, ali ja ću navesti i razrešenje. Kako može čovjek posteći da ne posti? To biva onda kad se neko uzdržava od jela, a ne uzdržava se od grehova. Kako čovjek može ne posteći da posti? To biva onda kada neko upotrebljava hranu, ali se ne naslađuje grehom. Ovaj post je bolji od onoga i ne sam bolji, nego i lakši. Za vrijeme onoga posta mnogi se pozivaju na svoju telesnu slabost, na žestoki svrab, to jest piće vode, škodi mi, ne mogu da upotrebljavam hranu od povrća i voća itd. Mnogo takvog ja sam onda slušao od njih, a za ovaj post ne treba reći ničeg sličnog. Upotrebljavaj sve umereno, pa ako baš hoćeš i meso, jedi i vino pi, samo se uzdrži od greha. Vidiš li kako je ovaj post lak za sve? U ovom postu ne treba se pozivati na telesnu slabost. To je čista stvar duše. Može čovjek biti pijan i ne okusivši vina, kao što može piti vino i biti trezan. Kako se može opijati bez vina? Kada pobožnim razmišljanjem ne budeš umeravao neobuzdanost strasti. Opijanje nije ništa drugo do neprirodno ludilo duše, izopačenje pomisli, nedostatak rasuđivanja, odsustvo shvatanja. A ovo ne dolazi samo od opijanja vinom, nego i od opijanja gnjevom i nepristojnim pohotama, kaže Sveti Jovan Zlatousti u besedi na Pashu protiv onih koji se opijaju i o vaskrsenju. Svetu, sve prolazno što je, steka osam privremeno, ništa nije moje, pa i život ovaj ima privremenu svrhu, zato telo treba podčiniti duhu,
ovome svetu, sve prolazno što je, stekao sam privremeno, ništa nije moje, pa i život ovaj ima privremenu svrhu, zato telo treba podčiniti duhu. Samo ljudska duša punu vrednost ima, sa krsta nam Gospod poručuje svima. Samo ljudska duša punu vrednost ima, sa krsta nam Gospod poručuje svima. Svetu, sve prolazno što je, stekao sam privremeno, ništa nije moje, pa i život ovaj ima privremenu svrhu, zato telo treba podčiniti duhu. Samo ljudska duša punu vrednost ima, sa krsta nam Gospod poručuje svima. Samo ljudska duša punu vrednost ima, sa krsta nam Gospod poručuje svima. Samo ljudska duša punu vrednost ima, sa krsta nam Gospod poručuje svima. Post treba da traje i kad prođe određeno vreme posta. Skinuli smo breme posta, ali ne odbacujemo plodove posta. Prošao je napor podviga, ali ne treba da prođe usrđe prema dobrim delima. Prošao je post, ali neka ostane pobožnost. Ili bolje reći, nije ni post prošao. Prošao je post telesni, ali nije prošao post duhovni. Ovaj drugi, duhovni, bolji je od onog prvog telesnog. I ona je ustanovljen radi ovoga. Kao što sam vam onda, kada ste postili, govorio da čovjek posteći može da ne posti, tako vam i sada govorim da ne posteći čovjek može da posti. Možda će ove reči ličiti na zagonetku, ali ja ću navesti i razrešenje. Kako može čovjek posteći da ne posti? To biva onda kad se neko uzdržava od jela,
a ne uzdržava se od grehova. Kako čovjek može ne posteći da posti? To biva onda kada neko upotrebljava hranu, ali se ne naslađuje grehom. Ovaj post je bolji od onoga i ne sam bolji, nego i lakši. Za vrijeme onoga posta mnogi se pozivaju na svoju telesnu slabost, na žestoki svrab, to jest piće vode, škodi mi, ne mogu da upotrebljavam hranu od povrća i voća itd. Mnogo takvog ja sam onda slušao od njih, a za ovaj post ne treba reći ničeg sličnog. Upotrebljavaj sve umereno, pa ako baš hoćeš i meso, jedi i vino pi, samo se uzdrži od greha. Vidiš li kako je ovaj post lak za sve? U ovom postu ne treba se pozivati na telesnu slabost. To je čista stvar duše. Može čovjek biti pijan i ne okusivši vina, kao što može piti vino i biti trezan. Kako se može opijati bez vina? Kada pobožnim razmišljanjem ne budeš umiravao neobuzdanost strasti. Opijanje nije ništa drugo do neprirodno ludilo duše, izopačenje pomisli, nedostatak rasuđivanja, odsustvo shvatanja. A ovo ne dolazi samo od opijanja vinom, nego i od opijanja gnjevom i nepristojnim pohotama, kaže Sveti Jovan Zlatousti u besedi na Pashu protiv onih koji se opijaju i o vaskrsenju.